Jagodina. Sutra se snima emisija. Prođo Hlevaš, prođo Šumadiju. Kod moga zeta i sestrića Savu Petkovića, trkača, čuvene Fiće i njegovog sina Dejana Petkovića, Dolumbaša starog. To je moj drug Joca, saksofon, i moj unuk Stefan Petković, da lapa nove nade, samo za vas. A tu je i čuveni gulaš, koji se samo jedan puta kuva ovako, ne ponovljiv. Nikada više neće moći ovako da se skuva, recept ne postoji. Opa! Ovo je bilo samo za grijanje, priprema.